Kako unaprediti i realizovati Pariski sporazum o klimi koji je zaključen pre dve godine? To je bila glavna tema samita u Francuskoj, odnosno u Francuskoj prestonici. A o zaključcima i planovima za budućnost, za lepšu, pre svega bezbedniju planetu, govorimo u narednom prilogu. Pariski samit o klimi, jedna planeta koji je okupio više od 50 šefova država i vlada, među kojima je bio i srpski predsednik Aleksandar Vučić, bio je prilika da se svi pridruže apelu koji je uputio domaćin, francuski predsednik Emmanuel Macron, u pravcu zaštite od posledica klimatskih promena. Obećali su dodatni novac i primenu nove tehnologije kako bi usporili globalno zagrevanje. Istovremeno, poruka je bila da Sjedinjene Američke Države idu dalje i da će ispuniti svoje obaveze, uprkos odluci predsednika Donalda Trumpa da napusti Pariski sporazum o klimatskim promenama, koji je zaključen pre dve godine, a ratifikovalo ga je 170 zemalja. Iako predsednik Trump nije prisustvovao, tu su bili američki poslovni lideri i bivši funkcioneri poput Michaela Bloomberga, Johna Kerrya i Arnolda Schwarzeneggera. Njihova predviđanja idu u pravcu korišćenja čistijih goriva i smanjenja emisije štetnih gasova, nezavisno od stava administracije predsednika Trumpa. 38 američkih saveznih država ima zakone o obnovljivim izvorima energije, dok 90 velikih američkih gradova podržava sporazum o klimi iz Pariza. Na ovom tragu je i francuski predsednik Macron, koji smatra da će velika preduzeća i uspešne ekonomije u budućnosti proizvoditi i koristiti obnovljive izvore energije umesto nafte. S tom namerom predsednik Svetske banke Jim Yong Kim objavio je da će njegova agencija prestati da finansira naftne i gasne projekte za dve godine, osim u posebnim okolnostima za veoma siromašne zemlje. Predsednik Macron je dodelio bespovratna finansijska sredstva vredna više miliona evra za 18 američkih naučnika i iz drugih zemalja koji se bave pitanjima klime. Jedan od najvećih zagađivača je Kina, koja još koristi fosilna goriva i zbog ubrzane industrializacije plaća danak kroz zagađen vazduh. Međutim, uz program Lepa Kina i zelenu tehnologiju okreće se čistim i obnovljivim izvorima energije. Samit Jedna planeta po učesnicima i dalekosežnim planovima jedan je od najznačajnijih u ovoj godini, a prisustvo aktuelnog generalnog sekretara Ujedinjenih nacija Antonija Gutereša i njegova dva prethodnika Ban Ki-moona i Kofi Anana pružaju najširu podršku za realizovanje globalnih ciljeva zaštite planete. Klimatske promene su već svrstane u takozvane asimetrične bezbednosne izazove koji uzrokuju suše, poplave, oluje i time ugrožavaju život ljudi na planeti, podjednako kao i klasični bezbednosni izazovi poput sukoba i ratova.